Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas nastavljamo tamo gdje smo stali. Prošle epizode smo pravili ovu kuću. Ako se to može nazvati kućom. Ili može? Niđe vezi. What the fuck, kopiram. Aj, nema vezi. U ovoj epizodi sam planirao da pravim neku farmu, ne znam ti nije što. Sam ću ovdje stopnem bloge, nije obvez. Što, al... ovu... What the fuck sam ja ovo pravio. Ajde, to nije toliko bitno, naravno pravit ćemo farm i dole sam vidio da imam ovdje rijeku neku. I sad sam kontao, ja sam gladan, ja ću umrt. Penise. Šta me umijećeš ti? Kod se ulazi ovdje, šuti buna. Tu, dok se ovo peče. Ajde mi napravimo bilo kakvu ogradicu. Ja nemam ni drveta, čovječ. Tu nekog čujem. Uzet ćemo sira. Naravno, što više to je bolje. Tako. Jedna gljivica, dobro to. Vidite, ovo nije loše toliko, mislim. Daj. Ja mislim da će omrt. U prošloj epizodi toliko me ubila ona vještica da nije realno. Znači, ženu sam tu koji... Što je nu tamo? Ženu sam tu koji jedno 10 minuta. 10 minuta i nije htjela da umri. I na kraju ubila me 3-4 minuta za to. Dobro. Nervira me ova kuća. Mislim da bi... Aj, ljudi moji. Nemam čak ni drveta. A moj bož. Barem imam stikova, imam kamena. Barem ću napraviti tu sjekru i ode majnovat drva. Drva mi treba jako. Evo ovdje gore tačno imam. Ovo ćemo staviti na. Dje. Dobro, ovo će biti nakijeca. Ovo će biti... Ne treba ovo. Nekoga boli briga. Evo odmah ovu prvu drvu. Malo mi FPS dropa. To je možda zbog verzije ove 1.14. Ali ne znam stvarno šta je mi. Dobro. Imamo konje. To nije toliko loš, ali loše zato što nema village-a, niće. Upa, da umri još, molim te. Ale što mi brzo energija spada, pa neću stalno morat jesvat, pa neću jes kožu. Ajde, dobro. Samo drva. Bože, šta da ovdje riješi? Ovo su duplizidov, ne treba ni ovo. A ova kuća za početak bilo što, pa ćemo kasnije nešto fino praviti. U redu, hajde, nije vezi. Evo ćemo sve pretvoriti. Drva ima 64 staka. Mislim, jedan stak. I zašto ovo radim ovako? Nije mi jasno. Jebe mi ti. What the fuck, man? Bum. Ja nemam blage veze kako će ova kuća ispasti. Stvar već ne ispada kako kuća treba da izgleda, ali... Ne. Nema vesi. Bitno je da je kuća bilo kakva da je.
Neki ona ima prozore, neki ima vrata i vidiš, u stvari ona nije vrata. Onda ćemo unutra sve išcipat. E moj bože šta ja uradim. Kakav je to zvuk? Ej, niđe veze. Neka smo već kod buge voću ovdje razvali. Čim udaram? To, to, znači ovo ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ne treba. Nije ovo ovdje također. Već sad liči na nešto, barem sam tako nadam. Ovo će kofol neki prozor biti, ali kofol. Ovo čak i nije jednako. Al, daj šta daš, ali tako, tako je. Neže se puno duljim. Hajde nešto vam za picar imam. Ograd, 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 kako se ograda pravi? Jel, očito pića, jel. 22, jel to ovako ide? Ovako se nije, da. U, moram spavit. Jutro. E, kokice, kokice, imam za vas i što imam ovu. Odi, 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 ima li još kuka vama? Ja se nadam, odi buna. Če se još, če još kuka ima? Evo je, mislim da je vidimo ovdje, ako je to ušte koka, to nije koka. To nije koka, gdje je koka, koki? Zašto nema koka? Zašto nema koka? E ne, ovdje ćemo to pisati. Mislim da to će biti dobro. Ali, šta ja mogu sa 600 grada? 9, pardon. Ono je zapustio. Čekaj, zašto? A imam samo 3. A postavit će nešto ovako. I ovako ću ići ovako. Ovako neće ništa veliko biti. Ovako. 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 Ili. Kurac. To nije dobro. To fakat nije dobro. Jel'o? Sad je to spojno. A vas da fali drveta. Drvo jebem u drvo. A vidi imam dark ovoga. Joj, kako nisam to primijetio. Vidi, vidi. Vidi, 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 dođi, dođi. Dođi majke, etka. Anaj. Imam što pićo, dobro. Eh, taman. Taman. Kao da je znao. Ma japa. Onda ćemo moći proširiti.
ja ne blage veze kako će ovo funkcionirati, ali valjda će raditi nekako. Samo ću ovdje ovako postaviti blokić. A mislim da sad ne mogu izaći. Mogu jedino ovako. Joj, šta ja radim, bok te. Ajde, gdje ste? Gdje ste koki? Kokice? Dođi, dođi. Dođi, dođi, mala, dođi. Čeka. Ja sam vidio vamo koki, evo je. Bravo što se izlegla jaje. Dođi, dođi. Če je druga? Aj, nemoj lagat. Što mi lagat? FPS metr pa. Vidova, je li ovo ušlo u kućicu? Nije, pa di je? Hodi, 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 hodi. Evo je. Hodi. Ma jel me ti zazaš? E, sad nemaš niče. E, bro. A, hoće li moći izaći odavde? Zašto mi FPS ovako mal? Joj, zbog ovoga 100%. Imam ja lopaticu, lopaticu. Nemam. Ajoj. Šta mi treba, mislim, to ovako. Jedan kamen od... Da, lopata, evo je. Da, nije. Gdje sad? Neće ova epizoda toliko biti ono duga, mislim da i neću čak ni htijeti sjeći. Ali ono... Dobro. Napravim neku farmicu. Mislim da bi bilo ok, ako da ovdje stavim, a? Mislim da bi to trebalo biti ok. Samo što će sve izrušiti. To neće biti ok. Čekaj, koliko imam? Ma imam ga ja dosta, ja mislim 2, 3. Ne, šta radim? Ja sam ću ga zaspaviti. No. Što da uzmem sve prostora. Vidi, sam je FPS normalan. Sam je previše normalno. Mislim da ovdje nema kamena. Ili k? Ajde, to ćemo ovako staviti ovdje. Jedan, dva. Ovako, aha. Na šta će ličit ova farma da ne znam baš? Ajde. Dobro. Imam kramp, imam, ali neću sa njom ništa moći. Hoću. I dobro je.
sobom. Da. Ajde, nema veze onaj. Ne, to. Nema veze, mislim, ono. E sad, trč kuć, mama će me tući, tako ta, ma jaba, e. Zašto ti ne rastiš? Evo ga opet laga, čim dođem ovo ovdje mjesto, laga mi. Zašto mi laga? Šta sad ti, ja? O ne, šta je? Joj. Čeka, šavol kako se pravi, je li to? Da. Što ti tu? Biš bada tamo. Biš bada li. Stvarno ima ludi ovih krava. Ovo je kravi, bada je s krava 100%. Dokle ja mogu da, ovako ću probat nešto. Ja mislim da će moći sve zapati, a moram. Ovo će biti malo veća farma, čini mi se. Op. Ma ja, ali nema toliko sica koliko vidimo dalje. Pa bježi mi odatle, ba. Davaj. Osam. Devet. 10, 11, 9. Sad ovo bježi vek i spava, tebi se spava. Evo vidimo da ne mogu posati. Taman. Zašto neće da trči? Znam da sam gladan, nemojte me zezati. Okej, okay, everybody let's do it. Šta sam ja sad rekao tu? Još ćemo malo nešto završiti ovog ovdje. Jedemo malo. Nešto mi sad nervira zato što ne mogu onaj... Sve da vidim. Evo sad mi opet normalno FPS. Jesam, nisam, op, ne. Imamo ne bombil, čini mi se, tako nije ovo. Dobro, treba će. Da. Šta mi je najbliže, najbliže bi mi mogo narastu ovaj ovdje. On je već narastu. Dobio sam 3 sida. To je dobro. Taman. Ovako ćemo ovdje. I koji još treba brzo narast da vidimo dva ovdje. Mislim da mi ovaj ovdje... E, nije više brozemo. Ajde vidimo šta nam koki radite. Završavam epizodu.
Naravno, kuć ćemo sljedeću epizodu nešto probat napraviti. Ako nisu već izašle. Pa ti ste mačice. Ije, krabe. Krabe bi mogu krabući. Al, nemam sad ne drvata, ništa. Sanje mrkvonče, kako se meni čini. Jel? Sve što mi daje sira. Viška glava ne boli. Ote, ote, ote! Odi, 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 odi. Ja sam sad izgubio majke. Ništa, moramo čankovat. Varam ovako. Shaderi. Turn off. Oh fuck, šta uradi? Šta sam sad uradio? Pa barem... I nije toliko FPS malo. Ide li to? Ajde buna. Odi. Daj tu koki. Tu jajašci, dođi vamo, dođi meni vamo. Čekaj, ja ne znam. Pa i ne trebam, zato što imam. Čekaj, čekaj. Čeba mi je... Kako vas ne mogu hraniti. Nije ni toliko bitno. F3 plus A, F3 plus A. Naravno zalaga. Hajde pa sad ćeš ova seed i to bilo to za ovu epizodu. Evo da ću morat silast. Moram napraviti sebi. Ne, dobre. Možda bi sljedeći epizod mogli, primjer, uvodnik. Šta ja znam. I eto ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ja sad vam se vidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedeću. Do tad, pozdrav.